Ovdje je reč o tehnološki zastarelom naoružanju i vojnoj opremi koja nije neophodna za normalno funkcionisanje sistema odbrane. Ministarstvo odbrane objavilo informaciju o viškovima naoružanja i vojne opreme i u budućnosti planiramo da oglasimo prodaju tog naoružanja. Prodajom ovih viškova ni na koji način nećemo umanjiti operativne i funkcionalne sposobnosti Vojske Srbije. Važno je napomenuti da Vojska Srbije u svom sastavu posjeduje modernije naoružanje, iste namene i u istoj klasi kao što je ovo oglašeno za prodaju. Reč je o novoj proceduri prodaje viška naoružanja i vojne opreme kojom će se omogućiti svim zainteresovanim firmama koje u skladu sa zakonom imaju mogućnost kupovine ovakvih sredstava da imaju uvid u višak naoružanja i vojne opreme kojima Vojska Srbije raspolaže. Ovakvim načinom prodaje onemogućit će se eventualna zloupotreba i malverzacije kojih je bilo u proteklih godinu dana, kada su u akciji Vojno-bezbednosne agencije uhapšeni potpukovnik Ministarstva odbrane i jedan od direktora kompanije koja je bila zainteresovana za kupovinu viška naoružanja i vojne opreme. Sav prihod od prodaje naoružanja i vojne opreme biće uplaćen u posebno formirani budžetski fond za naoružanje i vojnu opremu. Odluku o formiranju tog budžetskog fonda doneće Vlada Republike Srbije, njime će raspolagati Ministarstvo odbrane, a novac iz tog fonda biće namenjen za istraživanje, razvoj i nabavku novog naoružanja.